Ti izađeš, ti padaš svojom brzinom, razumeš? Ja kažem, gospođo, šta radite to? A ona ovako je. Ja kažem, pa jel imate bar malo dostojanstva? Evo, ja najgori šef. Određena se svi. Gore. Određena su, pa i onako su nas odrekli davnih dana. Zdravo svima, ja sam Kristina, to vam je već poznato, ali da krenemo s leva na desno. Da, to stoji telefon. Dragan. Gangula. Gangula. Aca. A što sam rekao? Još 3 puta naginjem ovako, a ti mi samo premeštaš. Vasilije. Ja sam gospođa. Mama je gospođa. Inače, ako mi se video tape zanemarite, bitno je da smo mi prirodni. Htjeli smo malo, eto, da upoznate našu familiju, to je porodicu, da vidite kako smo mi... Dinastiju, kako da nas pohvalimo, da ne bude da se pohvalim. Ne znam. Ajde, kaži ti, šta si ti rekao? Užas. Za početak može svako da kaže jednu reč s kojom bi opisao našu porodicu. Evo, daću tu čast Vasiliju. Meni prvom. Da. Ne znam. Mi smo kao terpani. Neuništivi. Kao terpani. Znači, ja to kažem užas? Hobiti. Hobiti. Glasnije. Bravo, opa. Terpani umutan. Lud, zbunjen, normalan. Što si mene preskočila? Rekla da je normalno. A šta sam ja? Čekaj, tata je lud. Aca je zbunjen. A ti i ja smo. Ti i ja smo... Vasa je izgubljen. Vas je lost in space, što bi se reklo. Da, nema veze. Htjeli smo malo, eto, da unesemo neku dinamiku na moj kanal i neka ovo bude prvi video sa nama. Mislim, kao u ovom fazonu. A svaki sljedeći put će biti sve kreativniji, možemo slobodno da kažemo, dok deca spavaju da iskoristimo. Dakle, postavljam pitanja i u isto vreme svako treba da pokaže na nekoga u kući, da vidimo koliko se zapravo poklapa naše mišljenje, da pokažemo na ukućanina koji radi nešto što ja pročitam. Može? Može. Ko je najgori u kući za deljenje hrane? Tata, na koga sam pokazala? Na mene. Volim se. A ti, mama, približi se malo da ti vidimo prst. Da. Vidi, onako da šta je uradila? Šta je uradila? Pokazala ti prst. Koji? Sve. Okej. I ko je ispao sad najgore za deljenje? Svi imamo podeljeno mišljenje. A ne znam, sa hranom, Kiko, hranu smo vas delili. Znači, ako išta večito smo poslednje pače mesa bacali, niko neće da uzme, ostavlja ono sledeće. Znači, ja sam vrlo delio nezahvalno. Dobro. A pazi sad ovo. Ko najviše... Generalno ti najviše praviš problema kod toga, zato što si večno nekim režima, pa gde mi je ovo, gde mi je ono. Što jeste, baš kad sa tim režimima... Što onda na mene, brate, idete svi? Neka, okej, ajde neka. Idemo dalje. Ko najviše drami? Ko, mama, ko? Na koga pokazuješ, na Acu? Bukvalno jednoglasno. Na Acu. Jednoglasno. Jednoglasno. Acu je drama koji... Ja vam samih sebe pokazujem. Ili jesi? On nisi. Ali ovo je priznano. Dobro, ima svest. Dobro. Na primer, neki primer. Pa ne znam, ja ga boli prst 3 godine zadnje. Da, on ide 10 puta na pregled i kad mu snime prst, on kaže da oni nisu dobro snimili, je li tako? Što je najveći problem, tomu jedino i verujem. Da, to je moguće. Zato što imamo isti problem. A, vidiš kako je sad. Koji traje meni mesec. Ali, pazi, ja nisam išao na pregled za to. Dobro, ti se sam lečiš narodnom medicinom. Ko najviše jede noću tajno? Nisam ja uopšte. Ajde, mama je glas razuma. Bog me čujem, ja frižider. Ali to nisam ja nikad ne idem noći. To nisam bio ja. Nisam noću spavam. Sinoć si ronio po spavam. I sinoć si po frižideru. Sinoć si ronio po frižideru. Vodu. Vodu. Vidi. A šta znamo šta ti radiš, daj bi je glavu. Ja čujem frižider. Znači, noću... Kad si videla mene da jedem noću, majke ti? To sam prvi put u životu ustao pijem vode, nisam mogu Da morala sam nekog da izaberem. Tatu, brate, možeš to sam uvijek. Pogledaj ga što sam Da, uredio. sinoć, znaš što je fod? Ne, sinoć bre, bio na jagetini. Koristimo Ne sme da je priliku. gledam, a kamol da jedem. Ali čekaj, slušaj sad, znaš šta je najjače svega, što znam, znači,
a do kraja igre tek ima da skapiramo. Znam da sa tatom ne treba igrati ni ljuti se čoveče, to je sigurno. Ne, Znači, ne treba. Ja gađam. jel se nerviraš? Uf. Ja isto. Šta, Ne da kao, bol. znaš, kad igraju sa decom, večito, kao igra, pa pusti djecu, Ne, šta šta da da- pustim, ne puštam puštam. nikoga. Ja sa kocom i kićom da igram, ne puštam nešto. Ne možda ima da pušta. Normalno. Ko najviše obećava da će smršati od ponedeljka? Pa dobro, ponedeljak je za 2 dana, pa vidjet ćemo, ali tako? Koji ponedelj? Koji po redu? Koje godine? Kog meseca? Koliko sam puta smršala? To traje već godinama. Realno, Proces. uvek sam krenula od ponedeljka. Realno, svaki odlazak u toalet je neki gram dole. Tako ćemo dole. Naravno što tebi. Šta hoćeš da kažeš? Zapravo i nije. Ništa. Eto ti. Meni kopaš jamu, eto ti. Eto. O, pazite sad, pitanje 100% ide jednoglasno. Ko se najviše dere bez razloga? A zavisi u kom smislu, opet Zavisi u zavisi. kom kontekstu. Nećeš da se ljuti što sam pokazao. Zavisi u kom Promeni- kontekstu. Da se dere. Pazi, ako se dere kao slučaj, priča nešto normalno, pa se dere, to je ono. Aca. To je aca. Ako je intenzitet tona, znači ako Da, je, da, da. ko glasno priča, Dobro, to je Generalno, aca. ali- Ako se dere bez i razloga. ljuti i srdi mama. Pa mama. stara majka. A vi sad Stara smela, majka. jadna. Da, Opet ću. da molim. Ko je najveći manipulator u kući? Ko? Ko? Aca. Aca? Vasa. U stvari, Aca, jes. Grešite. Šta ste se okao na mene? Da čujem. Vidi mama. Aleksa nas prevodi žedne preko vode. A da sad prevodi, ja mu dozvoljavam. On mi zato što- dozvoljava. Zato što, Znači da manipuliš. kako mi je memorisan u telefonu? Aca, čekaj, ne, prgavi si. Ne. To je Vasilij. Iri, Iritant. Molim, Kako mu, molim. Čekaj. zato što ja, jel ti? sve objašnjenja svim to su beskonačne. A i onda ja dopustim. Znači, nebitna je stvar. I ne slušaš. Nek misli da me odradio i to je to. Ali sa mnom lično najviše Vasilije manipuliš. Kako to? Tata. Pa zato što ti verujem, razumeš, i zato što i kad znam da radiš nešto što ti znaš da ja ne bi volao da ti radiš, ja se pravim da to ne vidim. I Da. prelazim. O Bogu, Dragane, naša deca ne znaju da manipulišu, pa gleda familiju. Znači, on ne zna da manipuliš. Ja. Ti ne znaš da Ti ne znaš. Ja, s čim ja Ja sam manipulišem? pokazao u tebe, brate. ono. Molim te, tata nije valjda. Misliš? I kako me gleda? Fora je što ti u svojoj glavi to ne nazivaš manipulacijom, Nego? već emocijom. Bravo, emocija. Šta to znači? Pa znači da hvataš na emotivnost. Da, vataš me na Radiš priču. dan. Slušaj, Svi ja su, moram da spavam. svi su manipulatori. Pa Koca i Kića su ti, ljudi su Školski podsvesno manipulatori. Znači, mislila sam ja žrtva. Ulozi žrtve. Oce i Da, kiće, da. Ne. Igraš ti na ulogu žrtve, već na šarmu. Na šarm? A zavisi kako, kada nekad ga baci malo na žrtvu. Kako? Odradite malo na Kad žrtvu. joj se spava, kad je, onda je... Sad čekajte. Ko najviše traži daljinski, a nikad ne zna šta će da gleda? Ovog me tata ume da ga lista baš dugo. Pa danas se žali, kaže, Mogu nemam bi, ja šta ne da mogu, znam. znači, prelistao sam ceo Netflix i nisam našao ništa što mi se sviđa. Da. Ali zato državni posao je uvek sigurna opcija, sa tim nemaš. Kad smo kod toga, znači, prekinite da koristite moj YouTube premium. Znači, ne Zato što ne mogu, zato što ja, državni posao je nešto što, to je stvar kulture više. To nije stvar komedije, nije stvar formata. Dobro, znači, gledam. to je stvar kulture. Znači, kulturno sam. Ja gledam već ne znam koji put, znači Od početka. kako dođem pred kraj, na primjer do 10. 11. 12. sezone, ja se vratim na početak i tako sam radio sve dok oni nasnime 2-3 sezone, ja se podsjetim starog gradiva, prođem kroz, međutim sad kad su isključili, sad kad su, nadam se da nije konačna odluka, su završili, ja ću sad to da izgledam do kraja. I šta se dešava, pošto su to epizode koje ja volim da gledam dok vozim, da slušam dok vozim, ili recimo kad spavam, pred spavanja da gledam, zaspim, ali se setim do koje sam epizode stigu, ostane mi na kraju krajeva na YouTube. Međutim, kako su oni uzeli moj premium, ja nalazim muziku, nalazim svašta nešto gdje oni počnu da gledaju neke stvari i izbace me sa... Istina. YouTube premium. Ko najviše kasni? Šta?
Ja? Šta? Ja znam da mnogo kasnim, a Laca Ali mnogo više Aca ga kasni. opali Aca kasni opasno. po 3-4 sata, tata. Izvinjam se, nisam razumio. Ako je vremensko ograničenje, Aca nema vremenski duže, kao više Dobre. kasni. A ja kao kasnim, ono... Ti ću u fazonu dolaziš za 10 minuta i to... ne, u životu nije stigla na vreme. To ti kažem. Nikad ona i nije ja. stigla, nisi nikad nije stigla nigdje. Jesam, morala sam na vreme, sam dolazila u mladosti. 11 do 5, Do 7. razreda je bila okej, do 8. 7. i 8. razred je Zato što nisam izlazila. dolazila na vreme. Zato što nisam izlazila. Kvarilo je drugo. Jel se vidi zašto kažem da smo užasni? Užas. Ko pravi najveći haos kad se sprema? Mada, ti ceo ormar iskreće, pa kasnije svi to... Ja jesam. Zato što ja kao sve žurim. Kao... stižeš nigde. A ne stižem negdje, to je najveća tragedija, jesam. Pazite sad ovo. Ko najviše psuje u saobraćaju? Te psovke u životu. Ne. Čovek koji stvarno tata ne psuje. Ja ga čujem jednom umili u saobraćaju. Znači, mi se svi učutimo, bukvalno. Nisam čula te izraza nikad, majke mi. Dobro, nisi čula, znaš šta je fora, što već neko vreme ne živiš s nama, tako? Pa Tako je. dok ne počneš da živiš s nama. Dobro. I obično putujemo mama i ja sami. I Odakle ja onda njene mogu traume? da pustim jezičnu, znači nije sporno. Psovanje u saobraćaju je fantastična stvar, pod uslovom da te ne čuju ti drugi. Jesli ja uvek psujem. Ali sama? oslobađaš se frustracije. Jeste. Kad si sam, Malo kad je i to kao- Da. Znači, priznajem, nije lepa osobina, psujem kao kočijaš Ali u uživaš u tome. saobraćaju. I uživam u tome. Dok ne kaže vrat slomio. Znači, i kune. Ne, to sam jednom uradio i sramota me zbog toga. I polomio si ruku. Nisam tako, ga ja niđe grdila, veze. kako Već to je kuća. ona grdila i onda mi je objasnila neke stvari mislim da tvoje i vas posle me je bilo, jako mi je bilo, to sam rekao, ali to su idiotske situacije Dobro, nema gde, veze, znaš, prošlo. ali psovanje u saobraćaju podržavam sve Volim, dok se vrlo. i volim, i Činjenica. praktikujem. Činjenica, vrlo... Ko je najgori vozač? Pa realno, Pa, to Pa su koji mama. voze ovde... Mama vozi bolje od tebe i kad ne vozi. tata, od mene. Od tebe. Ona je vozila manuelce, danas je položila, sutra otišla u Bosnu. Jeste, ali sa- brate, sa ko po autom, jajima i smanjuje muziku. Ajde, ne Ne, zavarati. muziku smanjuje. Ona je mene prvu nedelju dana nakon polaganja me vozila, ja sam išao na teren Sremske Mitrovice, znači ja ne pamtim tu maglu. Ja ne mogu da ti objasniti, ne postoji mogućnost da vidiš belu liniju, a moram da stigne na vreme u kasarnu. Vasilije, molim te, vidim da mi ne... Ko radi to? Ako radi ovo, ili osjećaš prste gore? Moram Neka- da stigne na vreme na posao, jer se putuje u KZB i ne smije se kasnici, ali jedinica je tamo. Ne može da se vozi. Ona je lagana. Znači, s pola gasa. Ne, ali vidi, činjenično stanje zapravo, ili ti fun fact, jeste da je mama naučila sve za koliko, spremala slavu, krštenje i naučila isprave položila. Stomak do zuba. To sam i ja. Nedelju dana pre porođaja. Ja sam bio beba. Nedelju dana pre Ja sam porođaja. vas vozila na obu. Znači, ovo- Nosila, pošto nije mogo da ga čuva. Dobro. ali iz nekog razloga ona neće više da vozi. Ko najviše troši? Ne moram da dižem ruku. Samo dalje, Mate, ajde. Ne moram, okej. Ko najviše glumi žrtvu? Ne, šta? Mama. To vikaš. Ne. Ne. Gospodin, s druge strane. Paca, realno. Baš tako. Jel jeste svi smo pace, rekli? Pre, brate. Dobro, pre 2 Ja nedelje. kad mu vidim frizure, ja pomislim da je on žrtva nečega. Ali zapravo. Da on stvarno pogledaj. A već, pogledaj evo ga kao- ulozi, čovjek, treba. gotovo. Ko najviše jede tuđu hranu iz frižidera? Ne, kod nas, ne, Šalim to se. pitanje Tuđe. može se Ne, kod šalim nas nikad nije bilo. Dobro, šalim se. Tuđe. Samo voli, Aca voli malo sok da ukradem. To jeste. Ko najviše spava? Lapo. Da. Kristina i Aca, Kristina ne može od Tebi da nije dece, ti bi bila u stanju da Stani. Da nije deca, da. Stanite, ja kad Istina. treba. nema decu. Nema. Ali ja kad treba Blago se dignem, njemu. ja se To, stanite. samo za to spavanje. Nemoj samo reći da si lagan na ustajanju. Molim te. Gdje sam? Svako Kad jutro dođu. te budim u Gde školu. lagan? Molim te, nemoj mi to reći. Tata, digne mu noge, ruke, sve ništa. Ne reaguj. Vaske, Ko najviše smara pitanjima?
molim vas da sad kažem masim psihoterapije posle ovog klipa. Ali nije. Ne, ali zato što je najmlađi, on je najzainteresovaniji. Zato što njemu kažeš da ode da sipa vodu, on ima 3 pitanja. U koju čašu, na kojoj česmi i zašto. Znači, to je to. Ko je najtvrdoglaviji? Eto, sad mislim da će mama da presudi možda na ovo pitanje. Ja Jes. Ja? Ti. Što ja izuzetno cenim kod tebe. Jeste. Ja sam sve samo... Što kod mene nisi cenio? Ne, drugačiji je tip tvrdoglavosti. Ko je tajni šef kuće zapravo? A to nije tajni šef. To nije tajni. Pa jeste, nije. Tajni Nego šef ne kao postoji, tate, imamo kao jednog glava šefa. kuće, ali zapravo si ti šef. Ko bi prvi završio u realitiju i uživao? Uživao? Ja nisam uživala. Zato što nisi umela. Ja bih sve sprdo. Tata. Tata. Jeste. Jeste. Ko u kući najviše glumi da zna sve? Ja znam sve. Pa da ti ne glumiš. A ti ne glumiš. Ima ga kod tata. A izvini, molim. Nekad i glumim. A šta ja to glumim? Daj mi jednu situaciju. Ne znam šta se vas Čekaj, molim te mi daj na Ljubi sekundu. ga majka. Molim te mi daj na sekundu. Izvoli. Inače, moj brat Vasilij je pisao Harvardu o tome kako su delfini zli. Ne. Ne, predsjedniku. Ne predsjedniku Hrvatske. Predsjedniku Hrvatske. Stojim iza te teorije i dalje. Sad je. Predsjedniku Hrvatske je pisao da su delfini zli. I pisao... njega da ih se reši. Apelovao je na njega da ih se reši. Neće uraditi zlo u ekonomskom i političkom smislu. Tako je. I onda je pisao Harvardu. A Harvardu je pisao o padu aviona. Da svima trebaju da daju tramboline. I tačno pre nego što avion padne, Avion padne da svi skoče na trambolinu. Tako je. Da ne budu... Razumeš? Da ne budu Pa to ne mora da mu nabiješ u grlo. Sad malo ono okruglo trambolinu. Ne, samo da budu odvojeni od sedišta, od... Razumeš? I onda kad on padne će biti u među prostoru i samo će normalno vaterirati. Da li ti znaš šta mi se desilo sa tom trampolinom i kako misliš uopšte da, mislim... Ali ako pada brzinom, ali kad ti izađeš ti padaš svojom brzinom, razumeš? Ne razumeš? Jel može ovo neko da iseče, molim vas, pa misliće da smo totalni debili. Ovo neće mi se čini. Treće nas se svi. Gore. Odrećene su, pa i onako su nas odrekli davnih dana. Uf. Tata viđenci. Ko bi se najbrže obogatio, ako sve prokockao? Kod nas... Ko bi se najbrže obogatio? Vasilij. Vasilij. Znači, to delimo mišljenje. A ko bi sve prokockao? Prokocka u kom smislu, molim te? Da ne bude da sam kockar. Verovatno si mislio u tom smislu. Ako se priča o klasičnoj kocki, kod nas niko ne kocka. Tako je. Ali hipotetički. Ako se tiče o rizicima i tim zafrkanćima, ja na kecu. Dobro. Ko bi prvi odustao od dijete? Pa, ne, nisam. Ja. Nisam ja kad zacrtam, znate. Ja sam Dorota uspevao jeste. da izdržim do 40 dana. Ja izdržim 2 dana. I to je to. Mamina čuvena kupus dijeta, jede samo kupus. Kuvani. Ali ne, nije samo kuvani, tu ti je i celer, tu ti je I to radi, Da, ali tata svaki dan 3 obroka isto. paprika, da, pa to jeste A što poenta. više jedeš, sve više mršaš. Poenta je da ti budeš sit, tebe to zasiti, Kristina, što je najgore od svega. Tam tata, ali da prostiš. Ne, kreni. Da imaš sve potrebne bude ti vitamine i muka, minerale. Više od mirisa. Pa znači ti kažeš. Mnogo celera ide, tu je Pustim najveći zmaja problem. negde. A celer je sagorevanje. Toliko kupusa. Znači, užas. Ko najviše voli da komanduje? Ja ne volim, to se podrazumeva. Razumete. Čovjek bio vojni. Zapravo Ni mama da voli. voli da komanduje, zapravo mama. Ne voli Možda mamu. voli. Mama ne Pa voli. mamina je zapravo uvek zadnja. Činjenica. Vrlo. Slušajte, kod nas se u kući zna uvek. Zna se ko je glava porodice. Mama. A ko je vrat? A mama je vrat. Normalno, šija vrti glavu, tako kako hoće. Čekaj sad ovako. Ko je najveća tračara? Ne, Nije. Vidiš što se naljutila za jedno. Ja! ne, gledaj, a opet, što, Sad će evo, svađa. ako je nešto dobro u našoj porodici, to je da mi ne tračari. Pa koga pravo? Realno, koga? Koga? Ako pričamo, evo to moramo, komuniciramo, znači pričamo o svemu i svačemu, ali se ne uhvatimo nekog da tračarimo. A čekaj, čaranje kao... Verovatno nekad i pričamo, neko vidi
šta je ovo ono uradio, ali to ni daleko. Pa dobro, to je usputno, da. Mama u životu nije otišla na trač partiju. na Ne, kafu, to ne. Ne, ja gledam tračarenje kao, brate... Pa dobro između sebe ko komentariše, brate, pa žene Oti- komentarišu, svi znači nas dve. Pa ja na to gledam kao tračarenje, Kristina volio komentariše stvari. A dobro, to je njoj profesija. Jeste, Dobro, to to je jest. Ona trenira. To je profesionalno, Ona deformacija Ona trenira. profesionalna. Ona ne tračari, ona se trenira, sprema za ona se- posao. Svakako možemo da zaključimo da sve što je loše, da smo našli opravdanje za to. Znači, Tako je. držimo se kao Osim za porodica, mene. znači iskritikujemo, ali i opravdamo. Ko bi prvi napravio skandal na svadbi? Ti. Ko da nisam. Ko da nisi. Tačno, mama približi, nisam mama pravi. izgledaš nam kao neprijatelj, znači Neće da uzgleda. priključi se malo, ne vidiš mogu se da cela i demonstriram? seći ću te do Ja pola. mogu da demonstriram kako mama izgledala tamo u Ćošku. Da, to je ovako. Ko da će da je pojeda kamera, čekaj sad. I do kog smo zaključili? Znači, došli? do kog smo, da. Ajde, moramo svi da Ja, pokažemo. Pokaže i na svojoj svadbi. Ja sam, skandal. to na moje svadbi, to mora poseban. Ne, to ide poseban video, to je ljudi, to je najjača priča u životu što sam čula i nikad mi ne dosadi. Evo, samo ću malo da vam spojlujem, a to je da je došao, da su baba i deda spremili svadbu, šatru, ljude i sve, da je on došao bez mlade. Ne, nije bila šatra. A nije bila šatra. Samo muzika bila. Pa sreće. Sazvano pola familije. Ali ne, Kristina, to je zato što sam ja znao da sam šarmo, razumeš? Ja sam znao. I bio ubeđen da će dovesti ženu koju nije ni zaprosio čestito. A čekaj, koja bi mi odala? Realno i nije. Stanja. Ali jest, nije došla ona je tad. ispoštovala svog tatu i svoju Svaka braću, čast. što je meni nije baš bilo drago. Sad Ko bi bio najgori... Čućiš. Ko bi bio... To je sledećoj epizodi. Ko bi bio najgori šef? Ja najgore. Jesi. Ti sve na finalu. Čekaj, Ti si previše fin. Prijatelj si sa radnicima preveliki. Ti s njima kafu, ti će ih nekako si Ja, previše. kao neko ko ima 30 godina staža i vrlo dobro znate da sam radio dovoljno poslova gde je princip bio šutirad umjesto noge na nogu. Kako Da. ti ono kažeš i te stvari? Šutirad. I, znači, kad sam na poziciji šefa, sjetim se sebe kako su poštovali moj rad i kako su prolazili, ja ne mogu da budem katil. Da, a tata, ti ideš u drugu krajnost. Jeste. Znači, ti ideš u drugu krajnost, to me stvar. Ja samo tražim svako rad... Mislim da je u vojsci, ko što je Ne, tamo bio, sam bio, kako treba. Nisam bio dobro. Mislim, bio sam strog u vojsci. Pa to mislim. To mislim. Zato što te pravila službe čuvaju odgovornost. Zato ti prosta kažem. stvar. Ko se najviše uvredi za glupost? Ja. Ja sam mislila sam ja. Svi se vređamo za... Majko, ja se ne verujem. Ali ja sam navikao da ne odreagujem. Ja se ne verujem, ja samo prihvatim. Ti, pa ti digneš nos, udari u plafon. Moa. Tu. Božu. Ko je najlenji? Nažalost. Biće bolje. Ko? Aca? Biće bolje drugi put. Dobro. Ko bi prvi potrošio celu platu za 2 dana? To smo Ne, već... ja nisam video u životu takvu nonšalanciju. Da, lagano, šta je. A znaš šta je fora? Biće. Ne, ona se, kako ti kažem, u njenom mozgu, ona ne razbacuje te pare. Ne, Ono je sve treba, ono je sve korisno. U stvari ona samo ne zna da izabere prije. Evo, neki dan za ring. Jel tako? Ali to nam treba. Da, ali kao zadnji korak. Pre uključivanja kamere, jel tako? Znači, nemaš potrebe da lupiš 100, 200, 300 evra, koliko da bi kupila savršen ring koji ti je realno potreban, ali ne u tom momentu. Jel tako? Jeste. Danas sam otišla da kupim vakum vreće kod Kineza. Hoćete čujete šta sam kupila? Ne, jel želim da čujem? Želiš. Kupila sam, Vasilije, molim te, pokušavam da sakrijem to ti. Znači, kupila sam, kako se zove onaj dozator, da izvadim parfem, znači dekant. Hvala. Čekaj, stani dekant, da ne vučem sa sobom ceo parfem. Znači, je li potrebno to? Da. Nije preko. S obzirom Ko kupuje? Ni da tu postoji. na Ima pa tvoje da izvučeš parfeme, dozu, znači 200 dinara. No dobro, šta? 200 po 200. Kupila više sam dekant? 3 dozatora različita za lekove, ali tako? Je li nam to potrebno? Nije preko potrebno. Jeste spakovali Kome lekove. treba 3? Pa tati, svi pijemo neke lekove. Šta će tebi, šta ti piješ? Šta ti piješ? Suplemente.
Pošto je to vrlo bitno Bitno, i neophodno da se da ne se može pije da se u određeno vreme. Najgore od svega. Daj Bože da ne izmešamo. Dobro. Sve gotovo. Zato sam uzela različite ženu da se baš razlikuju. Ja nisam sigurna koji je zapravo. Prvo napišete ime markerom. Ja znam, kod mene ujutro ima Tvoje 5 drugačije. komada, ne može I se... Milina. I kod mene ima, boga mi, 6-7. RPM3, Q10, koenzim. Ništa. Evo ga tati krov gleda lav. Ko bi najduže preživeo bez telefona, mama? Ja bih voljela i da nemam telefon. To svi kažu, a ceo dan scrolluju. Ja kad? Da njen telefon je kod deca već napravila. Ko je najviše ja sam u pravu osoba? Da, taman posla. Uvek si u pravu, tata. A to je tu Zato što ja jesam u Pa pravu. razumeš, znači. A zašto? A vidi, provalila sam nešto. Kad god tata treba nešto da ispadne, niko ne diže ruku osim mene. Zašto ste svi držali ruke spuštene? Pa zato Zato što što... ja mislim da ja Aca Ja sam zaboravila da treba da pokažem. Pa dobro, mama, ajde. Jer i ti misliš, Ko je najviše ja sam u pravu osoba? Dragane, cijelo ti si u pravu. ali ja jesam u pravu, a ti kad nisi... To je on rekao. Da je on u pravu. Ne, on, pa u zadnji 2 godine uvek misli da je u pravu, a nikad nije. Mama mislio da je uvek u pravu i kad sam ja bila Ja se klinka. toga ne sećam. Pa. Dobro. Znači ne reši. Ko ima najgori ukus za muziku, mama, bez konkurencije? iskreno? Ne, ja baš ne mislim. Ja baš mislim da Aca ima najgoru ruku za muziku. Pa šta slušalaca uopšte? Nebuloze, Sve uđi na njegovu playlistu, šokirat ćeš se. Koju moju playlistu? Ja nemam playlistu. To ti je sve od Silvane do Nirvana. Pa i kod mene. Ne, nije baš toliko. Ne može toliko. Ne može. Aha, i mislite da je izmiksano sve. Svi do jednog ste prolazili kroz iste faze. Ali ja I slušam ti si sve. imala te perinki do... Pa dobro. Ali... Ne slušam Da, crnice. tata, ali mama sluša Goci band. Pa ne može Goci gore. band je... Istina, kad sam ja slušala. Ali vidi, i taj Goci band. Sad sam izbog. Ja ne znam ko... Ne poznajete me. Ti, da li se... Ne, Aca se, ja Aca nisam se- rekla, ja sam rekla mama. Aca se ne seća. Ne, znam. Vasilij je... Ne verujem, nije on da se seća, ako se ti to izlapilo. Mi smo, to je bio instrument prinude. Kad pođemo na more, Sećam mi smo, se. ja sam Meni je imao bilo USB Sećam sa se. 8 sati, u stvari sve što je postao trag. To što nas oni razbuđuju. Ma teme razbuđuje meni I uvijek prvo me muka. razbudi, kad Ja krenu... to povraću kad si bio. Druga stvar, kad se ujovunite pozadi, smetate mi dok vozim i onda je bilo puštan Goci band. Ne, puštan. I Znači, to je bio lek za... budete mi... Stavim slušalice, vidi do Crne Gore ili do Grčke. Ali to je već kad si se... Kiko, ne foliraj se, slušala sam. Da, mama, igrala Reče sam. ti koja je... od koje smo krili video kasetu Mara i Dervenske love. Šta sam Oj, dete bilo, ništa nisam znala. Kiko. Kad ćeš danas da me čuješ da slušam? Možda samo ono, ja sam šofer, vozim kola jaka. Ja sam šofer. Ja, Mara je legenda, ozbiljno. Sad je glupo pričati o muzičkim ukusima, o bilo kakvim ukusima se ne raspravlja. Ali, traje žena je. Vidi pitanje. Ko bi prvi započeo svađu u Lidlu? Gde U Lidlu. Papa. Gospođo, Uvek se imate li trunku dostojanstva. To si rekao. Mojte, znači, da ukratko kažem da je, u stvari, šta ukratko, bila neka akcija za paprike, ali? Ne znam, paprike ili krompir, nešto je bilo tako. Paprika. Meni za radnju kasnila dostava. Mi imamo vreme isporuke obroka i ja, znači, paprike moram da imam tu na meni. Pošto mi Lidl blizu, trku Lidl, tamo zombi. Znači, to je neverovatno. To je apokalipsa, to je sudnji dan. To je, ne možeš da priđeš. Ja nekako... Poznaćete gospođe na YouTube. Znači, ovako ja, ne znam, moram da ostavim, tu je ona kutije one, kako šta znam, ispred mene je 6 njih koje hoće paprike. A hoćeš i ti, hoće i Dragan paprike. Ali meni je nebitno, to se seče i da usataraš. Dobro. A one zagledaju svaku papriku. Lagano. Ne, žure pa dobro, za njene pare I ja preko njih, i taman se oslobodi jedno mesto, i ja stanem ovako, i ja bacim pogled. Između nogu Gospođa, baka, kleči i između mojih nogu videla je kutiju koja se sviđa, baš su te paprike. Ja sad stojim ovako i spustim pogled dole, ona među mojim nogama i gure ruku.
Ja, da je bio neko mlađi, a tačno bi skinuo pantalone, majke. Tato, ovo je višak. Života mi. Ja kažem, gospođo, šta radite to? A ona ovako je. Ja kažem, pa jel imate bar malo dostojanstva? Evo, recite mi da se pomerim, samo mi... Ne. To je nevjerovatno. Siguran da je ona kupila paprike. Pa kupila je Slavica. Sad si našla da ne pitaš što. Sad si duhovita, čekaj. A, doće. Ko najviše obećava od sutra novi život? To ne znam. Pa ja. A što ti ne igraš? Obećanje Ludom Radovom. I pazite, sad poslednje pitanje je ko bi najverovatnije postao sektin vođa? Kad bi? Hipotetički. Znači, neće se desiti. Dobro. Ali ko po karakteru... ima sposobnost Ko da ima bude sposobnost da... Ti? Mama, ona... Ja sam mislila Vaske. Ako u nešto verujem, znači ja sam u stanju da ubedim, to nema šanse. Ali ako u nešto ne verujem, tako se završila i moja politička karijera, neslavno, da? Kad sam ja vidio Zato sam upravo pomislila na politiku, majke. Znači, kad sam video da ja sam mogao da bude poslanik, razumiješ. Ali kad sam ja, prisustvujući tim sastancima i tome, sam video da ja u to ne verujem, da to nije to, nema pričati, ne mogu. Pa što ja, molim te? Napisano nas majka, ljudi. To opet gleda nas. Što ja, molim te? Nema veze, onako je bilo poslednje pitanje, jedva je dočekala. Sve u svemu, kako vam se dopada? Sve u svemu, normalno bila. Na toga radiš, a? Dobro, ko je eto u principu, ko je zvezda videa? Mama. Aca. Kažu u svoju odbranu. Je li ovo sve propaganda? Pa jeste i nije, 2 u 1. Sa čim se ne slažeš? Aleksa, što nisi se ishremirao pre... Čekaj. Ti vidiš čemu ti pričam. Dobro, a realno sa čim se ne slažeš od ovoga što smo rekli za tebe? S ovim da sam žrtve, brate, to je bilo pre 2 godine, ono. Upravo Ne samo to. Dobro, ali kad saberemo i Ja oduzmemo... smatram da sam najveća žrtva za sve vas. Što napadate dete? Mama, ti me prva napadaš. Ja kažem, kada će nešto dobro reći, za mene kaže, kod tebe je dobro što te dižemo do 2 popodne. To znači... Ali dobro, znači od ovoga što smo rekli. Jel ti najduže spavaš? Od prilike, da. Jel ti najviše dramiš? Jel se slažeš s tim? Ne. Ko najviše drami? Kaži slobodno. Ti umeš da zadramiš, brate. Znaš, mrtva trka između njih dvoje. Ume da zadravno, ume žiti debelo. Umem, slažem. Tačno se vidi sa Evo srednjim. danas ti vidim samo, znam je da nije bio dobar A to trenutak. najviše ne jebe u životu, sam ti kažem. Šta? To srednje dete. Pa najbitniji previš ti ovo. Tačno se vidi sa srednjim. Razočarali ste mi iskreno, očekivao sam će biti više prosteva. Dobro, ovo je bio jedan mali, da kažem ne znam koliko mali, dok ne saberem sve ove klipove i dok ih ne spojim, ali jedan mali uvod ili ti uvertira u naš dom. Snimali bismo više i drugačije, nego nekako hoćemo kao i da deca budu tu, znamo da volite da ih vidite, ali sa druge strane jako je teško komunicirati. Ko voli Jako je teško komunicirati. Danas smo radili taste test kao za neki čips koji je ekstra ljut i Kosta je plakao sve dok nije probao čips. A nije ga ni pojeo, samo ga kao... Pritom, da. Ja. I odno babi. I odno babi, ali kad budemo snimali vlogove i to naravno snimat ćemo se i sa njima i kad budemo išli negde i sutra ćemo vjerojatno da snimamo jedan vlogić. Sad ćemo svi da legnemo. Spavamo, jeste, ali eto, hteli smo da vidimo malo ako vam se dopada ovakav sadržaj. Svakako da lajkujete i da nas zapratite, možete i da šerujete sa nekim ili javno, kako god. Eto, podržite ovo što mi radimo, nadamo se da vam se sviđa. Hteli smo malo da se nasmejemo i da vidimo kako u stvari od običnog nekog pitanja može da nastane čarlama. Ja moram priznati da sam ja sad u hroničnoj depresiji, da sam ja žrtva, naravno. Apsolutno. Mi inače smo svi žrtve sad jer je nestalo vode. Vode nema vode, znaš. A što nije bilo pitanje šta smatrate ko je najlepši u porodici? Ko je najpametniji u porodici? To možemo drugi put. Ajde, pošto da se niko ne ljuti, sledeći put možemo komplimente da vidimo ko je najbrži, ko je da... Nije fair da igrate sam, u svakom slučaju. Ne bi bilo. Onda ćeš ti da snimaš, nema veze, vidimo se. Ko je najbolji, ko je najzgodniji, a mi ćemo, znaš, kao... Dame, da me ne pitaju pojedinačno, Skeva 024 je Instagram od gospodina, tako da, izvolite.
Tata nema Instagram. Aleksa, njega ništa. Ne sme. Tata i da ima nema, znači nema ništa. Ako se obraćaš gospođa, no? Tako je, da. A gospođice Skeva Ako 024. neki ribolovac gleda ovo, Se javi njemu. Ribolovci mogu tati da se jave. U tom slučaju ćemo dati i broj telefona. Moj Instagram ne može se izgovoriti. Ti imaš devojku. Danas sam htjela da te tagujem na TikToku, ali... ne može. Nisam to sam sad ovo izbacio. Ali nije, realno, da se razumemo nešto. Mama je kao u highlightovima, ona se pojavi na 2 sekunde u videu i ljudi je pamte i traže, ti uvek si omiljeni lik u mojim videima, eto, ako ti nešto znači. A par puta si samo dobio kritike za frizuru, a kad ti je baš bilo ovako, a sve ostalo im se sviđa i frizura. Tata je standardno dobar. Ne odolji. Ti viš da on nas izostavlja, kaže mama ovo, Aca ono, a šta sa mnom i tatom? A lepa si na mene. Tebe vole sve da... Hvala ti. Vasilije ima najviše udvaračica, a tata je dominacija, ove komentarišu, tata ti je... Tata više nema udvarača. Eto, tako da svako ima svoju Ako ulogu. se pojave udvaračice, mama će bude udaračica. Tako Eto, znači udvaračica i udaračica, tako je. Vidimo se u sljedećem videu. Pišite nam možda šta želite da snimamo. Ćao, ćao.